Zdravo, živo, zdravi, Birote! Glas mi je pukao ko što će da pukne Vladan Vasić 17. Nekada davno, pre više od 4 decenije, neka su se deca spuštala na traktorskim gumama Tigra prirodni iz kanjon reke Temštice, kanjon Toplodolske reke i otkrivala magiju Crvenog kanjona i onog živog sveta koje je oko nas. Učila kako se ide gore u Krstac zajedno sa našim precima, kako se zbira seno, učila se ovom jeziku koji se gleda, a to je naš jezik, koji mnogi ne razumeju, ali kad ga upoznaju, shvate da je najljepši na svetu. Ja prema mojoj reci Temštici, prema Temskoj, prema Staroj planini, osjećam dug. To isto osjećam i prema Srbiji, da vratimo ljudima ovih 10 godina koji su pojeli Vučićevi skakavci. To je ono što osjećam, krivicu i dug. Želim da ovom prilikom svi zajedno pozdravite ljude bez kojih reke Stare planine ne bi tekle. Ovde je sa nama srce Stare planine, Aleksandar Panić, evo ga ovde s moje desne strane. Veliki aplauz za mog prijatelja Saborska Panića. Pored njega je Desimir Desko Stojanov. Izračite. Ovde je sa nama Mensila, Nensi. Ovde su sa nama ljudi koji su pokazali kako se brani svoja planina, kako se voli svoja reka, kako se voli svoje selo, pokazali celoj Srbiji da je moguće. Vetrovi promena počeli su da duvaju pre 6 godina kad su se pojavili nekakvi investitori sa Stare planine iza kojih je stajao one koji 20 godina vlada ovim gradom i misli da može još da vlada, njegov ime Vladan Vasić. Ću da poručim svima njima da sam slušao vremensku prognozu danas. Kažu, očekuju se padavine u nedelju, bit će padanja. Malo pre Darko kaže, Vladan Vasić izbegao sučeljavanja na televiziji Pirot sa budućim gradonačelnikom Darkom. Ali Vladan Vasić možda izbegao sučeljavanje sa Darkom, ali već od ponedeljka neće moći da izbegne da se sučeli sa svim onim zlodelima koje je vršio ovde, ima da se vidi ko je šta ovde javno nabavljao, ima da se otvore svi ugovori, pa da vidimo odakle, drugari, vama tolika lova, dok građani Pirota nemaju šta da jedu. I oni koji su tukli lopatama ovog čoveka, i taj Aki, i taj Globus, i taj jogurt, a mam bre više, dokle bre, čega vam je malo? To isto važi i za onu što je svoje dupe zabila gore u Jovankinu vilu i što može samo u Srbiji da bude premijerka, to je Ana Brnabić. Ima tu još kandidata za zabelu. Onaj što kad vidi drvo odmah se vata za motornu testeru, njegov je Goran Vesić, ministar građevinarstva i infrastrukture. To što je radio sve ove godine sa našom prirodom i što još uvek radi, kandiduje ga za budućeg ministra za kopanje krompira u zabeli. Neće više biti 6. oktobra. Odgovaraćete za sve što ste radili ovom narodu i ovoj zemlji. Ja vam to obećavam, budem se išta pitao. Opet ponavljam, malo mi je pukao glas. Dakle, šta radimo dalje? To je ono što smo stalno sebe pitali kad je krenula stihija ovde gore da brani reke Stare planine. 58 malih hidroelektrana planirano je za ovu planinu. I uvijek se setim priča o mom pokojnom pradedi Đorđu, koji je sa svojom ekipom pretekao iz balkanskih ratova, iz velikog rata i konačno se vratio gore
na svoje parče zemlje da bi mogao da prehrani svoje četvoro dece i zamišljam scenu, arhiscenu iz Krivog Vira pored moje reke Temštice, da oni poje stoku i pojavlja se nekakva džulapanja, nekakav investitor iz budućnosti. Naprimer, Nikola Petrović, kum Aleksandra Vučića, koji, što kaže Srđan Milivojević, lupa je ona besna kola gore po Dedinju ko uskršnja jaja. I kaže taj budući investitor iz budućnosti, Nikola Petrović, mom pradedi Đorđu i njegovim temštanima, vidite ovako, pomoći ću vam da više ne bauljate u mraku po svojim štalama, po svojim kućama, uvešću vam struju, dobit ćete sijelicu, bit će vam mnogo lakše. Ali za to ćete morati ovu reku, pored koje ste odrasli, od koje živite, da vam gurnem u cev, još ćete to da mi platite. I zamišljam šta bi se oni radili tom nekom budućem investitoru. Znate šta bi mu radili onakvi mirni, ne bi ga brava zgazili, obesili bi ga prvi dud. Ne pretim nikome, oko naše vode, oko naših šuma, oko naših njiva, oko naše Srbije se nećemo raspravljati. Nema rasprave oko toga. I ovde je sve rečeno i sve su dijagnoze uspostavljene. Ovde je vreme da se pređe na reči, sa reči na dela. 17. decembar je prilika za to. Svi koji ste ovde znamo za koga ćemo glasati. Pa postoje ljudi kojima se preti, koji su ucenjeni. Postoje ljudi koji se teraju na izbore, a zapravo nemaju nikakav izbor. To su oni ljudi koji se plaše da zaokruže sve osim broja 1, a na kraju će 17. decembra Aleksandar Vučić i njegova mafija dobiti jedinicu od ovoga naroda, da ih više ne gledamo. Smučili su se i Bogu i narodu, smučili su se i svojim ljudima. Svemu dođe kraj, Aleksandre Vučiću, pa i tvojoj vladavini. Ja pozivam te sve te ljude da se više ne plaše. Nemaju čega da se plaše. Dakle, 17. decembra glasamo za to da živimo kao slobodni ljudi u slobodnoj zemlji i bude li se neka buduća vlast, tu računam i sve one koji će biti na vlasti u ovom gradu i u ovoj zemlji, a neki od nas će to biti, drznula da pomisli, da krši zakon, da krši ustav, odmah da nas menjate, da budete surovi nego prema Vladanu Vasiću Aleksandru Vučiću. Ljudi, ovo je najlepše mesto na svetu, Stara planina. Ona treba da ostane ljudima koji će ovde da žive, ovoj deci koji su ovde sa nama. Ja vas pozdravljam i želim da vam kažem glavu gore, nema straha, teremo dalje. 17. decembra dolazi sloboda. Puno hvala, vidimo se.